Pričat ćemo o najvećim tajnama, govorit ćemo o satanizmu, ali ne o satanizmu u Srbiji, nego govorit ćemo o globalnom satanizmu, o sektama koje vladaju svetom, satanističkim sektama. Najbolji čovjek za to je Dimitri Pastuović, vi ga znate, ali sad ćemo da otkrijemo ono što drugima nije govorio. Samo za vas. Dobrodošli. Dobrodošli. Vas im je obrado što smo došli i ovaj početak naše saradnje. Pričaš, lajkujte, molim vas, da bi im ovakve emisije iskakale. Reci meni, satanizam o kome si govorio u našem kraju, razne sekte koje uvlače decu, to nam je poznato. Govori nam sada o satanizmu koji vlada svetu. Da. Kako je to počelo? Pa počelo je, ja mislim da ti to znaš sve bolje od mene, ali ja ću ispričati, ti si to više puta pominjao još pre više desetina godina, tako da si ti pionir tih priča, tako je, dobro. I međutim, ja sam se susretao sa ljudima, povratnicima iz New Age-a. New Age u stvari jeste satanizam. Znači, ljudi koji su članovi New Age-a, koji su bili članovi New Age-a, mnogi od njih sam i dovodio javno na medije, mnogi od njih su članovi mog udruženja Zid, koji su bili visoko pozicionirani u New Age-u, ljudi ne znaju da New Age jeste satanizam. Znači, to je bukvalno satanizam. Novo doba, novi svetski poredak ili New Age, to je sve jedno te isto. A što se tiče New Age-a, New Age pretenduje da zavlada svetom, gde u svetom treba da zavlada jedna partija, jedna policija, jedna vojska, jedna vera. U zadnje vreme vidimo da neki ljudi propagiraju jednu veru koju nazivaju Krislam. To je mešavina, samo ime kaže hrišćanstva i islama. I New Age propagira tu religiju. Nisu slučajno sve ove tehnike koje nas bombarduju sa svih mogućih podcasta, medija, televizija i tako dalje, uče nas kako da mislimo, razni life coachi, teta healingzi, barsi metode, PA sistem je napravio naš Živorad Slavinski. Ja mislim da jedino je on dobio težinu na tome zato što je Žika Slavinski stvarno bio klinički psiholog. Međutim, ona nikad nije zaživala ovde, više je zaživala, koliko ja znam, u Španiji i u Rusiji. Imamo mnogo tehnika koju ljudi upražnjavaju, a ne znaju šta rade. Jedna od njih je takođe, to je sam ja nekoliko puta sam skretao pažnju ljudima, joga. Joga je ritualno obraćanje hindu bogovima. Svaka asana je obraćanje posebnom božanstvu. Imamo obraćanje Bogu Brahmi, Bogu Višnu, Bogu Šivi, boginji Kali, oni su onoliko ruku, to je boginja smrti. Boginja smrti u Indiji. I sad ljudi koji ulaze u meditaciju, ulaze u jogu i slične stvari, oni, na primjer, prva stvar misle da su oni u zvaničnoj hindu religiji. Ne, to nije zvanična hindu religija. To su pseudo-hinduističke sekte, kao što je Vaišnavska zajednica, koja je u narodu ovde poznata kao Hare Krishna. To su Sri Chinmoyi, koji su čak bili pokrovitelje nekih naših maratona i tako da samim tim to daje na težini da to može biti ne teorija zavere, ja nisam pristalica teorije zavera, već zavera. Sve je to deo jedne iste. Znači, New Age, satanizam na globalnom nivou, znači odmah ja kad kažem New Age, ja mislim satanizam, je kombinovanje zloupotreba nauka kao što su psihijatrija i psihologija koje kombinuju sa magijskim i okultnim ritualima, spajanjem paganštine, paganskih božanstvena, vraćanja, gatanja, proricanja na razne načine, spajanjem sa naučnim metodima i spajanjem sa važećim svetskim religijama. Zvanične svetske religije mi imamo u Evropi, imamo, znači, da ne govorim šire, imamo hrišćanstvo podeljeno na pravoslavlje, rimokatolicizam, jajde i protestante. Imamo islam, imamo judeizam. Imamo šintoizam u Japanu, imamo hindu veru u Indiji i imamo budizam. To su vam zvanične religije. Ostalo sve su sekte. Sve sekte su u službi novog svetskog poredatka, to je New Age-a, i sve to jeste satanizam. Jeste satanizam. Ali ajde, kroz razgovor, pa ću objasniti to što sam htio da kažem. Satanisti vladaju Hollywoodom. Mel Gibson je napravio film o tome i govorio je, i naravno napali su ga, satanizovali su ga satanisti,
On je govorio o tome da pijenje dečije krvi među glumcima i režiserima je ritual koji ih povezuje, da čak i jedenje dečijeg mesa je kultni ritual koji ih čini jačima. Oni misle da će se podmladiti ako to rade, ali očigledno oni koji ne pristaju na tu igru, na taj zlokobni ritual, nemaju mogućnost da budu režiseri, glumci i da zarađaju pare. Ako hoćeš da zarađuješ pare, da bude svetska zvezda, moraš da pristupiš satani. Tako je. Reci ti meni, šta sad znaš više od mene na to temu? Pa ne verujem da znam više od tebe, ali znam dovoljno. Znam dovoljno. Hollywoodski glumci, ako nisu u Scientologiji, onda su u kabali. Ako nisu u kabali, a što je sve deo iste medalje, ako nisu u kabali, onda su u bukvalnom satanizmu. Malo, mislim, poznato je da je Satanina crkva Kalifornije Antona Šandora Laveja, ona je postala poznata... Mađarski Hazar. Tako je, tako je. Koja je postala poznata po Charlieu Mansonu, koji je ubio Sharon Tate u drugom stanju, ali uglavnom manje pominju činjenicu da je čak i Roman Polanski, njen muž, bio satanista, verovatno i još uvek. Charles Manson se na kraju preporodio, postao je hrišćan, mislim, nema ništa od toga i to je varka, to je glupost, po meni je sve to laž. A za jedenje mesa, za pijenje adenohroma, čuo sam sa više mesta, puno sam boravio u Americi, dosta slučajeva sam radio, neke ne mogu ni da pominjem, ali se uglavnom zna da sam ja bio tu, za neke se zna, hollywoodske zvezde piju adenohrom, koji se pravi od dečije krvi, da bi se, ne bili se podmladili. I kako se to pravi? To nije ne znam, recept ne znaš. Ne znam. To je se tu kao taj na Coca-Cola. Ma od prilike, kao taj jedan sastojak koji ne znam, šalim se naravno. I kažu što je dete u većem strahu. Adrenalin. Adrenalin, tačno, to jače deluje, recimo. Kao što imamo botoks koji deluje odmah i ovo, znači možemo ga porediti sa tim. Činjenica je da za noć veštica, dva puta sam boravio u Sjedinjenim Američkim Državama 31. oktobra, ono je užasno. Ono je užasno. Ono je toliko drogiranih i pijanih, bolesnih ljudi koji izvode bolesne rituale čak po ulicama. Ja sam gledao svojim očima. Imam čak i neke snimke na svojim profilima da je to neverovatno. I tamo se upozorava preko medija da ljudi zbog velike gužve tobože pripaze na svoju decu jer može da se desi do nestanka deteta. Međutim, svake godine desi se po nekoliko nestanka dece koje se ne pronađu, koje se dešavaju na tu noć veštice. Inače, to je jedan od tri najveća praznika, ako govorim o agnostičkom satanizmu. Jedan je 1. maj, to je 30. april na 1. maj, Valpurgijska noć. Imamo 31. dan mrtvih, noć veštica, kod nas je Sveti Luka, naravno, i imamo sobstveni rođendan. Jer kod njih je, oni se dosta, agnostički satanizam se dosta zasniva na antropozofiji. Na antropozofiji Rudolfa Steinera. Šta je to antropozofija? Rudolf Steiner. Rudolf Steiner je bio jedan od učenika i sledbenika Helene Petrovne Blavatske, koja je napravila teozofiju. I on je napravio nauku, pod znacima navoda, koja se zove antropozofija, neki filozofski pravac. Neka vrsta life coachinga. I ukratko da kažem, mi smo svi mali bogovi. Naš mikrokosmos je u stvari makrokosmos. Naša misao, to je preteča ove što propagira Vortex i što priča ove gluposti, naša misao, naša reč može da utiče, ide kroz etar i utiče na celokupno svetske zbivanje, gomila gluposti. Ali naš rođendan je jedan od ta tri praznika koje se dešavaju u agnostičkom satanizmu. Svet drže agnostički satanisti. Gnostički satanizam, to vam je satanizam sa rogatim čudovištama, sa onim slikama, sa freskama i slične stvari, a agnostički satanizam je po meni mnogo, mnogo opasniji od njega. I njega sprovode mnogi i ovde. Ja slušam priče, gledam priče, ja čim ga čujem, ko što kaže balkanski špijun, čim ga vidiš, ne znaš ko je. Čim ga vidim, čim čujem o čemu priča, znam na koju stranu ide, ali dobro, nema vese. Da, a vidi, pomozi nam to, to se slažem, apsolutno,
kao što se ljudi prepoznaju po načinu pričanja, kažu, a ovo je novinar, ovo je inženjer, tako ovo je pravnik. Tako je, tako je. Probe se deformiše, da. U govoru tela se prepoznaje ovaj, koja je profesija. Kako se prepoznaju satanisti onako kad se gledaju i kad pričaju? Koje su ključne reči koje upotrebljavaju govor, tetovaže? Što je najgore, vrh ledenog brega, vrh satanizma, niti imaju tetovaže, niti imaju neke posebne poglede. To su ljudi sa ktašnama, to su ljudi sa laptopovima. Bankari? Sa... Molim? Bankari, oni što se ubijaju. Bankari, da. Oni što se ubijaju, što skaču kroz prozor. Otprilike. I nećemo ih nikada prepoznati, po ponašanju, po pokretu. Sasvim normalno će se ponašati, čak i osuditi takvo ponašanje, recimo omladine ili slične stvari. Mi ovo što vidimo, ove klince koje sam i ja hvatao, pored ostalog, mnogo, mnogo puta. Karikatura. To je karikatura, to je smešno. To su deca koje su otrgla kontroli, naravno da su pod utiskom, sve ide od ozgore, ali to je vrh ledenog brega, je tamo gore i tu je. Da li su satanisti u stvari demonizovani ljudi? Pravi satanisti, da. Ja garantujem čak, sad izvini što ću da napravim digresiju, nažalost više puta odvodim i tinejdžere i malo starije u duševne bolnice, Laza Lazarević, doktor Ivana Subotića i slično. I krećem se tuda. Sad, ne bih da ispadnem čovjek srednjeg veka, jer sve ovo ja trudim se da posmatram kroz prizmu čovjeka 21. veka. Ali mislim da je bar pola tih ljudi kojima je dijagnoza schizofrenija demonizovana. Ja sam razgovarao sa njima, pričam, to su neverovatne stvari. Znaš kako se isteruje demon? Pa, gledao sam i to. Hajde objasni kako se demon isteruje. Pa nije moje to, treba ćeš nekog sveštenika da dovedeš, ali sam gledao, da. Hajde ispričaj da ljudi znaju. Molitvom, znači nema, uglavnom ide molitva i egzorcizam. Molitva, to može sveštenik koji je hirotonisan za to. Znači, postoji jedna stvar koja se zove apostolsko prejenstvo, koja potiče još od Gospoda Isusa Hrista do današnjeg dana. I to mogu samo oni da rade. Svi ovi što to rade kao nešto ima onaj krst na čelo i ono, to su prevaranti. Znači, isključivo čovjek mora biti u mantiji, imati tu neprekinutu nit od Gospoda do današnjeg dana da bi mogao to da radi. Da, jesam gledao i gledao sam više puta. Dešavalo se da mene, moje kumove, još jednog prijatelja, to su sve momci, sportisti, ogromni, da nas četvoro ne možemo da savladamo dete od 15 godina. Naravno, ne smemo da ga udaramo, to su roditelji. On nas pobaca nas kao decu. To je snaga, to je silovita snaga, doživljavao sam. Kažem, mada nisam mnogo ovo govorio u javnosti, mislim da jesam jednom kod Žane Karaklajić, gledao sam kad devojčica progovara sasvim drugačijim glasom, kada mnogo čudnih stvari... Kad govori na jezicima koje ne zna. I to sam gledao. Gledao sam kad progovara, sad ja ne znam da li je ono hebrejski, aramejski, neverovatno. Gledao sam svojim očima, to ne sam. Imam više svedoka za tako nešto. Čak je to je u knjizi Simonida Milojković opisala, pošto me ja nju proveo kroz taj svet kad je pravila knjigu o sektama, ona bi ti bila strašan sagovornik. Da. I ona je gledala to isto kao ja. Znači, ja sam doživljavao mnogo, mnogo, mnogo puta to. Gledao sam kada dovode, na primjer, u manastir Svete Trojice, to je kod oca Serafima, bijele vode kod Ljubovije, kad dovode dva čoveka i njena sestra. Dovode devojku koja vrišti, onaj glas, onaj kao, ne mogu da ti opišem, kao iz bunara. I oni uvode unutra, uvode u manastir, vrata se zatvaraju. To je lomljava, to lupa, to se trese, to se sve trese. Posle 45 minuta devojka izlazi blažena, sa smeškom, to više nije to. Oslobođena. Znači, više puta sam gledao takve stvari i takva stvar, koliko god kada se trudim da gledam kao čovek 21. veka, nažalost postoje, ni meni nije jasno, mislim da moji um nije dovoljno, moj softver nije dovoljno jak da ja prihvatim to i da shvatim, ali nažalost takve stvari postoje i među nama su i oko nas. A taj vrh satanizma, da, mislim da oni jesu demonizovani i reći još nešto što je možda vrlo hrabro ili možda će me čak proglasiti ludim posle ove emisije, mislim da na čelu svih njih sam on sedi.
Eto. A neki Klaus Schwab, koji sa Juvelom Hararem propoveda da treba da se smanji broj ljudi na planeti, ljudi ih ne doživljavaju kao sataniste, nego ih doživljavaju kao vrhunske intelektualce, kao glasnogovornike nekog novog, boljeg vremena, kada će se dobri ljudi pobiti, a zli ostati na planeti. Zar je to hrišćanski? Pa nije, nije hrišćan, oni ne... Oni pa znam, nisu, znam, šalim se, hrišćani. Pa to i govorim. Oni pripadaju onoj trećoj državnoj religiji. Šta god. Ali, ljudi, ali zanimljivo je da ljudi kad im u lice kažu smanjit ćemo broj ljudi na planeti, pobit ćemo vas bolestima, začenjima, glađu, sprečavanjem vaših bolesti, ubijanjem svinja, ljudi ne veruju da je to satanizam. Oni misle da je... Uopšte, ljudi većinom u stvari ne misle. Da. Kako, da. Kako tumačiš to što ljudi, kad im demoni u lice govore šta će im uraditi, oni ne veruju demona. Ono što kažu, đavo je pobedio onog trenutka kad je ubedio ljude da ne postoji. Apsolutno. Tako da i možemo da kažemo da je demonizovani ljudi, kao što je Klaus Schwab, Yuval Harari, i svi oni drugi koji, s kojima naša država čak potpisuje ugovore, jer Svetska zdravstvena organizacija pri Ujedinjenim nacijama je satanistička. I sad je naša država potpisala ugovor da na nagoveštaj neke nove bolesti naše građane će prisilno vojska i policija hapsiti, privoditi i vakcinisati. To je vrhunac satanizma, kada nas teraju da u nešto svoje telo stavljamo nešto što je otrov. Dobro, to se donekle se slažem. Nisam struka, nisam lekar da ulazim i uvijek sam se držao podalje od tih tema vakseri i antivakseri. Ma ne, ne govorim, ne govorim. Ne, razumem te ja, nego kažem ove nisam... svinje što se ubijaju. To da, slažem se. Ali za ovo nisam stručnjak i mislim da i to je dovelo do velike podele među narodom. Jer nama mi trebamo, ja mislim da mi Srbi treba da zaboravimo računske radnje kao što su deljenje i oduzimanje. Treba da se bavimo množenjem i sabiranjem. Ovo nas samo deli. Ono, ja, činjenica da... Ono si ubilo 50.000 ljudi umijeno zato što je više nego što je trebalo da bude, zato što nije korišćen lek, onaj Ivermectin. Da, da. Koji je dobio Nobelovu nagradu. Znam. Japanci se izlečili, svi im Indus se lečili. Ako Japanci smatruju da je to dobro, pa koji su Andrak naši lekari tako koji nemaju pojma o tome? Slažem se, nego sam ja hteo, kažem, nisam hteo nikada da se izjašnjavam o tome, ali koliko sam ja shvatio i po Jovanom otkrovenju i po svim ovim spisima svetih staraca, taj koji bude uzeo žig zveri moraće da zna šta uzima. Znači, uzet će ga svesno. A ovo da ti nesvesno stavljaju nešto, zato i mislim da to nije to. Da li je totalno nebitno, znači nema veze, ali činjenica da će nam uvaljivati sve više i više. Ljudi su danas, ja gledam ljude po zapadu, oni toliko veruju sistemu, ali dobro, oni imaju zašto da veruju, jer oni su... Mislim, s njihove tačke gledišta imaju zašto da veruju, oni su obezbeđeni i oni ne razmišljaju, sve prepuštaju državi. Suviše veruju državi. Možda je i dobro, što je kod nas situacija malo ovakva i onakva, da mi još uvek razmišljamo. Mi smo uvek imali okupatora, tuđu državu i sada imamo okupatora. Tako je, mi uvek. Pa kad nam država nešto kaže, kažemo, evo ti ga na. Takvi smo. I razmišljamo još uvek i zbog toga je možda tako. U Americi, na primer, eto, ja odem je slučaj, mala, bavi se, ušla je, bukvalno se, znači, bavi, želi da bude jedna od, Vika je, verovatno znaš da Vika ti je jedna veštička organizacija, da. Vika to je na srpskom, jer veštice na guvnu viču. Da, da, da. Da, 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 to je. Pa veštica kod nas znači vešta žena, pa ovo, ali Vika. I mala ušla u Viku i sad majka kaže, dobro, mi ćemo je čak i podržati ukoliko će ona njihova čuvena krilatica, ukoliko će joj to pomoći da postane bolja osoba. Amerikanka, ali našeg porekla, znači tu je druga generacija. Šta ja ću vam imam više da pričam? Šta ja sve mogu da kažem? Ništa, znači gotovo. Ja gledam, to je toliko otuđenje. Oni viđaju decu na Giving Day, na dan zahvalnosti, totalno imaju drugačiji odnos, nemaju oni zaštitnički odnos kao što je kod nas. Totalno su drugačija pravila i zbog toga je vrlo mnogo lakše gospodariti sa njima nego nama. Mada, nažalost, u zadnje vreme razbijaju nas na razne načine.
sve više ljudi praktikuju neke, koliko god to smešno da zvuči, ali joga, ne znam, ima puno pristalice joga, joga na sanskrit, jeziku sanskrit znači jaram, jaram služi da se upregne govedo da vuče. Ja sam gledao ljude koji su jogom bukvalno, znači, menjali fizionomiju lica. Znači, imam slike pre, imam slike posle, interesa. Dobio onaj moon face. Širim se gore, skupljim se dole. To je živa istina. Posle upotrebe joge. Ono što oni osjećaju, sad, na primjer, njima gori kuća, pomrli su im svi. Oni imaju onu veštačku smirenost. Onu fakirsku smirenost. To je veštački, to ubija čoveka. Jer ti sabijaš te emocije, sabijaš. A vidi, pod pritiskom se i bomba pravi. To puca, to će pući kad tad. E, zato se dešavaju mnoštvo samoubistava što ljudi ne znaju. Ili drugi ljudi koji prate neke takođe. Sve to potiče iz iste te kuhinje koju si me pitao, globalnog satanizma. Razne oblike vraćanja, gatanja, veštičih priča, barsi metoda, naučnih metoda. I ljudi žive u nekim svojim bajkama, samim tim dolaze u prvo sukob sa svojom okolinom. Jer njihovi najbliži, na primjer, roditelji, deca, suprug, prijatelji, odbijaju da prihvate šta priča sad, na primjer, pošto su 70% su žene u pitanju, šta je s njom? Tu ona dolazi u sukob sa celom svojom okolinom i dolazi do agresije. Dolazi do agresije prijatno s drugima. Kada ona vidi da ne može sama protiv celog sveta, ta agresija se pretvara u autoagresiju i diže ruku na sebe. Imao sam to nebrojeno puta takođe. Uglavnom, te stvari, bilo na ovaj, ona ili treći način, vode do suicida. Demoni, kad se demonizovane osobe ubiju, odlaze kod drugoga. Da. Demoni ne umiru sa ubistvom onoga magarca koji ih nosi. Da. Kad demoni zaskače ljudi? Na mnoge načine. Imao sam slučajeve kroz literaturu, imao sam kroz blud, imao sam kroz satanizam, imao sam kroz narkomaniju poroke, narkomanija, alkoholizam, ali najviše sam imao, kažem, kroz literaturu i učenja. Recimo teleme, čitanje literature. Šta je to telema? To je knjiga istine Alistera Crowleya. E, ali njegove knjige se prodaju legalno u knjižarima. Naravno. Psihologija hašiša, on je najgori bio, pa on je preuzeo Ordo Templi Orientis od ovoga Neuberga, on ga je preuzeo i on ga je. On je otac modernog satanizma. Njegova priča je, radi sve ono što želiš da radiš i neka ti to bude jedini zakon. To je strašno. To je mantra demona. To je mantra demona. Ajde da objasnimo ljudima kako ljudi da prepoznaju sami kod sebe kada su demonizovani. Jel znaš to? Pa, mislim da se dešava neverovatna nervoza spopada čoveka, to je prvo. Druga stvar, imaju mahom ljudi koji su upražnjavali neke tehnike koje sam pominjao, imaju paralizu sna. Imaju paralizu sna, neverovatno, 99% njih. To može da ti ispriča dosta njih i, recimo, može da ti ispriča Žana Karaklajić, znaš sigurno, može da ti ispriča Jelena Stefanović, ćerka Bobe Stefanoviće, one su obe bile u New Age-u i one su sad moji jako bliski saradnici, znaš. Mnogo ljudi koji su kod mene u druženju su bili ili članovi New Age-a ili su bili u satanizmu i bilo kome, paraliza sna je malte ne neizostavna. Znači, noću se budi, nešto ih guši, oni su budni, ne mogu da se pomere. To su, u stvari, demoni ih guši. Demoni ih guši, bukvalno. Znači, ne može na jedovite jade i sad, dosta ljudi, kada umru u snu, ja mislim da je to to. Da, tako je. Uguši ga ovo, dešava se to. Posle toga dolazi do velike nervoze. Do porasta promiskuiteta. Kod, recimo, ljudi koji su bili nezainteresovani i kod žena koje su bile, što se kaže, ono, žena, majka, svetica, postaje bludnica. Kroz neke priče, kroz neke, znači, ali sve počinje sa benignim ritualima, počinje sa horoskopom, pa idemo na verski horoskop, pa idemo na numerologiju, sa numerologije idemo na feng shui, uređenje stana, sa feng shui-a krećemo na teta healing, krećemo na reiki, zdravo. I znaš ti koja je bila osnovna metodologija hrišćanstva za teranje demona?
Reci mi, ne znam što misliš. Srpsko, ne srpsko, nego naše pravoslavno zvono, ne znači da je naše. Nego da, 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 jasno, jasno. Znači svako zvono koje nepravilno lupa, da. Man dam dum, dam dam dum, demoni beže. Naša crkva je... Vidiš da nisam to znao. Da, naša država, zajedno sa ruskom državom, je napravila najveći pravoslavni hram na Balkanu, to je hram Svetoga Save. Da, da. I mesto da stavi zvono koje tera demone, stavili su katoličko zvone koji privlače din dan, din dan, dan i koje se čuje na 500 metara od hrama Svetog Save. Nisam znao to. Na Tajlandu se uči, bio sam tamo, na Tajlandu se na svakom čošku naprave od cigala oblik zvona, velikog, znači metar, koje demone plaši, jer na raskrscima su da obično sudare. I da ne bi ovi čekali, tu oni teraju demone, ne ležeći policajce, nego ležeće zvono, da oteraju. Znači, zvono nepravilnog lupanja, u budizmu ih ima, ono tera demone, a ovo, mi smo napravili najveći hram, potrošili grdne pare, i zbog toga se demonizam uvukao u srpski narod, ne samo, pre svega, među političare, jer većina političara je gramziva. Ono što ja znam za demone, kako prepoznati demone, oni vas teraju da radite sve ono što volite, a što nije dobro za vas. Da vozite brže kola, tačno. Vi volite žene, a oni vas teraju da jurite kurve, svaki dan po dve, tri u isto vreme. Ako, demon bluda. Asmodeus, Asmodeus se zove, da. Popiću jedan viski, ma popiću tri, ma koga je, ma daj mi pet. A vidi kako i onda ću uzeti kokain da se popravim, znam, znam. Da, da. To je to. Znači, lako je prepoznati. Znači, demon vas tera da radite ono što volite, a što je štetno za vas, da ne kažem, smrtonos. Da. Da. Slažem se. Kako, šta misliš ovima što potpiruju svetske ratove? Jer nema većeg satanizma nego izazvati prvi svetski rat, drugi svetski rat, napraviti Hitlera, finansirati ga. Šta misliš? Gurnuti ga. Napraviti oktobarsku revoluciju, pa i Hitler. Gurnuti Japance da pobiju 37 miliona Kineza. Šta ćemo sa Staljinom, koji je svoje pobio, svojih pobio? Nije on svoje. Znaš u čemu razlika? E, to da, je... zato što je on ovaj. Ne, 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 ne. On je u stvari svoje, ali on je iz sekte Karaita, Hazara, a ti Karaiti poštuju Toru, a ne Talmud. A ovaj, Lenin i Leninisti su napravili logore i ubijanje, a Staljin je ubio, kad pitaš ruske seljake, kaže, nas nije dira, on je ubio svoje. A dobro, komuniste i Hazare. Uslovno rečeno, ali dobro, mislio sam svoje. Da, i manje ubijeno nego što. Jer sve o Staljin i ovim žrtvama najviše pišu Hazari, koji su izgubili bitku u Sovjetskom savezu kad je došao Staljin. Agent ohrane. Ja sam to od tebe slušao, čitao sam tebe, od Hazarima što znam, znam od tebe. A što se tiče Hitlera, za njega se zna da je bio okultista, da je skupljao relikvije, da su za njega, da su mnoge stvari nađene, da su neke još uvek sakrivene. Priča se za njega da je imao Excalibur, da je to mač koji, čovek koji ga ima da poseduje neverovatnu moć, da ga posle da je prebačen u Bečki muzej, to verovatno ti znaš. I koplje sudbine. Kažu da je to jedno te isto. Kažu da je Excalibur u stvari Longinovo koplje. Tako kažu. Ne, ti znaš bolje od mene, kažem ti, ja se ne bavim toliko ti. On se nalazi u muzeju. Kažu da je izvađen i da ga general Patton odne u Ameriku. I tada Amerika počinje. Koliko sam ja tako sa tim ljudima baš po Americi pričao i da od tada njihova moć, ali ne treba večno. Hitler ima neverovatnu moć da manipuliše ogromnim masama. Neverovatno neku. Neverovatno. Zatim, ali kažu, 12... Možeš da ispričaš, to je savršen dobar primer. Znači, one bakljade noću, njegovi govori, prostor koji je pravljen da odakle se govori, sve to izgledalo... Kako da kažem, da se čovjek naježi, ako je u toj igri pozitivno se naježi, a kada je žrtva te igre, negativno se naježi. Hitler je baš ono o čemu ja govorim, znači mešavina satanizma, znači okultizma i psihologije, zloupotrebe. Hitler je imao kod njega u kancelariji, u čekaonicama ispred kancelarije, garniture od mermera ledenog. I kad ga čekaju njegovi generali, oni sednu na onome, njima bude hladno, neugodno, neudobno. Oni polude dok ga čekaju. On ih namerno ostavi 15-20 minuta duže da čekaju.
oni kad ih uvede unutra, oni su već slomljeni. Oni su slomljeni. Znači, čovek koji je zloupotrebljavao nauke, kao što su psihijatrija, psihologija, činjenice da je bio kultista, ko zna šta je taj sve uradio, druga stvar, znamo da je on bio sa svojom Gebijovom sestričinom, sve znamo o njemu, to je osnovna odlika satanista, znači nema roda, jer ja znam na tim orgijama prilikom inicijacije, najpoželjniji je incest. Jer, nažalost, više puta sam sa žrtvama pričao, zna se, čak sam i dovodio emisije, mi smo upadali pre 20 kusur godina na inicijacije koje se dešavalo, to su toliko morbidnih stvari, toliko gadnih stvari koji su neshvatljivi za normalan ljudski mozak, da je to, a Hitler je sve to radio, znači činjenica okultista, satanista, ali kažu, ta moć traje oko 12 godina, što je bilo, znači on je 33. je li tako? Do 45. doviđenja. 12 godina, kažu, da je moć. Odmah se nekome prolazi ti 12 godina, se približava okultne moći. A sad kažu, ova era vodolije, ti sigurno znaš bolje od mene, da čak i sociolozi dobronamerni ovo vreme sada nazivaju post-hrišćanski period. Post-hrišćanski period. Pa ono jeste post-hrišćanski, ne zato što hrišćani to žele, nego što satanisti vode rat protiv hrišćana i najbolji taj rat, što stalno skrećem pažnju, ta sekta Habad u Ukrajini koju predvodi Our Ukrajina, Zelenski, koji je Hazar, on ritualno žrtvuje svaki dan hiljade Ukrajinaca, pravoslavaca, hrišćana, baca ih da u smrt, da ju rešaju na Surovikinovu vatrenu liniju. I oni svaki dan ginu i oni šalje nove, a oni ne mogu da pobegnu jer iza se nalaze Azovci ili plaćanici koji pucaju ko beže, a napred ih čeka smrt. Tako da su oni sad pronašli sistem beže u tenkovima. Pa onda ovi drugi šta se događa, a onda odavde više malo napred belom zastavicom da ih puste. Ali to vuče ka Trećem svetskom ratu, a satanisti sekte Habad kažu dve trećine čovečanstva mora da bude pobijeno da bi oni dočekali Mesiju. To znači da je jedino sekta Habad koja se nalazi oko Bajdena može da izazove svetski rat, atomski ili nuklearni, kako se sada kaže, jer normalni američki oficiri ne pada im na pamet da kreću rat sa Rusima nuklearni, jer u tom ratu niko ne može da pobedi. A ovi sekte Habad su pripremili podzemno sklonište i misle da će preživjeti sledećih 20, 30, 50 godina u tim skloništima sreći zato što su pobili čovečanstvo. Oni čekaju Maitreju, njihovog mesiju sad. Priča je o tom Maitreji. Pa sve... On je neko 62. godište, čini mi se. Tako kažu, znači menjuju mu i godinu rođenja, menjuju mu i svojstvo, proricali su više puta, te rođen tada, te tad, Isus Maitreja, on će doći. I on je, mislim, ne znam, ja sam skeptičan prema tome, ja lično smatram da je Treći svetski rat već uveliko u toku, na nekim drugim nivoima, na duhovnom, neokortički rat koji je oko nas, definitivno mi imamo toliko subliminalnih poruka, ja toliko, sve više bolesnih ljudi gledam oko sebe, sve više ljudi vidim na internetu koji su, ljudi sa šifrom, očigledno, ajde da kažem, ludi, koje prati, bukvalno, u hiljadama, broj u hiljadama, još luđih nego što je on. Ali možda je bolje da se takvi skoncentrišu u jedno mesto da znamo gde su. Znači, tu su takve... Da istajemo u tegu. Tako je, da su takve teorije, takve priče ja slušam, da ja to ne mogu da verujem. Ljudi zloupotrebljavaju, jer tačno su to ova vremena, zadnja vremena što se priča, doće vreme kada se ljudi koji su baš sa te strane predstavljaće se kao da dolaze u ime Isusa, da dolaze da su proroci. Pogledaj koliko proroka ima, kakvi bre proroci, koliko iscelitelja, kakvi bre iscelitelji. Daj standardizaciju, daj da vidimo šta znaš. Koliko vidovnjaka, koliko sebe nazivaš prorok. Prorok ti je teška biblijska reč. Prorok je bio Mojsije, bio je Sveti Ilija, Sveti Jovan je bio prorok. Prorok, ajde da kažeš ja sam prozorljiv, vidim nešto, ajde da ti se progleda, prorok. Pogledaj koliko, na internetu, koliko mi proroka imamo. Eto, ništa više ne treba pričam. Kako izaći iz satanizma na globalnom nivou? Kako pobediti satanizam koji vlada svetom u ovom trenutku? Koja je tvoja formula?
Nemam formulu da imam, rešio bi. Mislim da svi treba, svoje đubre da počiste, nema ljudi bukvalno da me shvataju, molim vas, na lokalnom nivou. I kad se sve počisti na lokalnom nivou, lako ćemo mi sa... Lako svako ćemo, svoga subašu. Svaki svoga ubite subašu, tako je. Tako je, ja gledam, postoji jedan vrlo gadan podatak, ježim se da izgovorim to, ali već sam rekao na medijima, mi trenutno imamo najmlađeg masovnog ubicu na svetu. Najmlađeg masovnog ubicu na svetu imamo... On je satanizovan, demonizovan, šta je? Demonizovan, apsolutno. Apsolutno. Pop the face iz Amerike. Apsolutno demonizovan, znači nema priče, apsolutno demonizovan. Bojim se da neko ne pokuša da dobori taj rekord. To je dete od 13 godina, ja sam se naježio sav, dete od 13 godine meni pričaju moji prijatelji koji su visoki funkcioneri raznih službi. Da ni jedan pripadnik SAS-a, Legije stranaca, bilo koje vojne ili policijske specijalne formacije, ne bi se onakom hladnokrvnošću, brzinom i preciznošću uradio to što uradilo dete od 13 godina. Ne znam koliko da je on obučen, on to ne bi mogao da uradi. A on je uradio. Te priče, teorije, došao je neko drugi, to sve gluposti. Znači, on je direktno on uradio. Ne znam koliko da je obučavan s 13 godina, on to nije mogao da savlada. On je to uradio bez trunke emocije, znači njega je moralo da vodi neka sila mnogo, mnogo, mnogo veća od njega. Mnogo, mnogo veća od njega i on je to uspio da redi. Ja sam išao u taj ribnikar, obe čerke su mi išli u ribnikar. Moja škola je isto, ja sam išao. To je i meni otac išao u ribnikar, znači kažem ti, ja sam iz kraja. Da, u moje vreme je već bila ribnikar. I poznajem i direktorku Snežanu, i pedagoga Jelenu, i psihologa, i sve ih poznajem. I momka koji je radio, mislim momak, mlađu mene nekoliko godina, koji je radio, Dragan, koji je radio na vratima škole, koji je, sad dovedu policiju, vidi da je bio... Šta će, da je bio policajac? Neće da izvodi policajac. Tačno, neće da ga čeka ovako, tako je. Znači i policajac bi dobio metak isto kao i on. On je njega, bre, s 14 metara pogodio, bre, u crno, što se kaže, ono. On je uradio to tako hladnokrvno, tako profesionalno, da to ne može niko da mi kaže da to je demonizovano dete. To nema priča. Ja znam da u zatvorima u celome svetu ubice dece, silovatelji dece, budu kaženi od zatvorenika. Tako je, ali on je dete, ne zaboravi. Ne zaboravi da je i on dete. I svaki taj, evo, da li bi ti da mu vidiš dečiju facu, Bože mi oprosti, ja bi se sažalio. Ne znam da li bi mogu da pucam u njega. Slušaj da te kažem, postoji dugme pa se pusti gas. Pa, znam, ali on je, ne branim ga nikako, ne me pogrešno me shvatiš. Ja bi najstrožije kažnjavao. Ako on ne bude kažnjen, dobit će nove klonove. On ih već ima. Ako se ne bude kažnjen, što je najgore, vidi... Pustite zakone, držite se kao pijan pot. Ako ovo dete bude izašao iz zatvora za 20 godina, on će da ponovi to... Kojih 20 godina? Za 5 godina. Pustit će ga, otiće u Ameriku i angažava će ga da bude Born. Ma, uradit će opet. Ne, za državu će da radi Američku. Uradit će on opet isto. Znači, to je dete koje je pitalo, sad ja znam, to sam ja prvi, pa je to pošlo prošlu javnost, jer ja znam i lekare i medicinsko osoblje koje rade, on je tamo, on nije zatvoren. Mislim, jeste u neku ruku, ali... Možda pobegne te reći. A može neki da mu pomogne. Ne bih da dajem ideje nikakve, ali pita, ja sam ispao faca i pita kad će da me puste da idem u školu da ovo dono. Kao da nije svesno što radi. Izvanredna je prilikom pokušaja bekstva. Da. Njegovog oca sam viđao često, šeta kuće u parku gde ja nisam čoveka ne poznajem. Ne, u ovome, kod gde su Điđiću ubili, u ovome bazencu, da. U bazencu dole sam, ja šetam ili tu ili u manježu. Porušit će ti manjež. Molim, znam ja. I vidio sam tog čoveka, upadljiv je, pa sam ga zapamtio. I posle vidim da je to otac, da je to njegov otac. Eto, malog nisam znao, ono me iseklo, tako me iseklo kad sam video. Meni, ja sad nemoj, niti ulicom Svetozora Markovića, niti Kralja Milutina, veruj mi, a lokal mi je u Resavskoj, nemam srca da prođem. Kako lokal imaš ti? U Resavskoj 14, jazz klub, zid, svrati bre.
Znači, jazz klub. Zid, Resavska 14. Zid, pa se, znači, tu možete da dođete, da se konsultujete, da porazgovarate, popijete neko piće. Tako je. I ovaj, kroz razgovor rešite probleme ako vam je žena demonizowana. A demonizovanih žena ima mnogo. Kako prepoznati demonizovanu ženu? Pa ne zatvara usta. Onda su sve, sve demonizovane. I gore nego kaša. Sve su demonizovane. Slušaj, da bi video svetliju budućnost i bolju budućnost, poklinjam ti najbolje naučnice. Hvala, Dene. Septerove. Hvala. Lepo mi, lepo mi što je. Sprečavaju kataraktu, čuje žutu mrlju i sa ovim naočarima vidite žene koje su demonizovane i bežite od njih. Znači, sad ću odmah ih prepoznati. Bež dok je vreme. Sad ću odmah ih prepoznati. Posle kad vam demon uđe u kuću, nemojte se čuditi. Kraj! Pratite ovog čoveka, pratite Lučić inserte i lajkujte. Ovo je vrlo bitna emisija koju morate da podelite ljudima koji imaju probleme sa demonizovanom decom i demonizovanim ženama. O muškarcima koji su takvi, neću da pričam, njih gledate na Dnevniku.